baš sad. Pravi cigar, super špijun, jesmo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet, za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Provodadžija. Ne mogu da verujem da je ples za dan zaljubljenih već ovog petka. Znači da imamo manje od nedelju dana da pronađemo ljubav svog života. Imaj vere, priroda će učiniti svoje i obe ćemo imati pratioce. A ne bih bilo kog pratioca. Ove godine želim ruže i poeziju i romantiku. Da, i roze medu sa očima u obliku srca. Clover baš ima sreće. Pričaj mi o tome. Već je pronašla ljubav svog života. Krisa. To je to! Završila sam sa momcima, završila sam sa izlascima i sa ljubavlju. Kris? Gotovo! Ne možete da verujete šta je sad uradio. Da pogodim. Juče te je zvao samo 8 puta da ti kaže da te voli umesto običajnih 10. Još gore! Za našu trodnevnicu kupio je karte za auto rally. Momci su tako precenjeni. Od ovog časa zvanično se povlačim. Misliš, na pauzi si od izlaženja sa momcima? Tako je. Nema više momaka. To će potreti do kraja ručka. Clover, preteruješ. Ima na tone sjajnih, slobodnih momaka. Kao što su ova dvojica. Pozdrav, divne dame. Centar na Beverly Hillsu ima najviši proporcionalni odnos između frajera i slatkiša. Mene izbacite iz te jednačine. Trenutno uopšte ne tražim dečka. Ma hajde da uzmemo po jednu dijetalnu kafu s mlekom i da se malo pokažemo. Gde je naš omiljeni kafe? I vi možete da pronađete iskrenu ljubav. Ljubavni sastanak strelica kroz srce? Kompjuterska služba za pronalaženje partnera? Digitalna ljubav? Ne verujem u to. Ja ću da probam. Šta ti kažeš, Sam? Sigurna sam da je sve fol, ali može da bude zabavno. Ja ću biti ovde. Biću jaka, sasvim sama. Momci neka se ne prijavljuju. Zdravo, devojke. Dobrodošle u Strelica kroz srce. Molim vas odgovorite na sledeća pitanja. Šlagi za tortu kao prazno za ljubav. Poljubci. Intelektualna iskrenost i politička smelost. Zdravo, ja sam Stan. Stan? Da, i nadam se da ćeš izaći sa mnom. Malo sutra. Zdravo, lepotice. Kažu da je lepota površna. Hajde da budemo površni. Ja sam na pauzi. Pauzi od momaka, pauzi od momaka, pauzi od momaka. Koji vam je momak slađi? Momak A ili B? Momak A. Definitivno momak B.
očekujem naš sastanak u Pomte Tor večeras u 7. Damo moja lepa. U potpisu Marko. Mislila sam da ne veruješ u sajber provodačicanje. Pa ne verujem, ali nema ničeg lošeg u tome da ga upoznam. Clover, nije kasno ni za tebe. Još uvek možeš da nađeš momka preko strelica kroz srce. A ne želim ga. Otkad sam se odrekla momaka, imam na tone slobodnog vremena. Sinoć sam potpuno reorganizovala orman za tašne. Imaš orman za tašne? Već sam rekla, imam tone slobodnog vremena. Ja sam Chet. Ti si sigurno Alex? Kako si znao da sam ja? Pa i nisam. Ali si najlepša devojka ovde, pa sam se ponadao. Ovo je za tebe. Samo hoću da ti kažem da ja inače obično ne bih izašla na slepo. Osjećam se malo blesavo i... Da li je to lice što zapali brodove i sruši moćne kule Iliona? Citiraš Fausta? Draga Sam, učini me besmrtnim ovim morskim plodovima. Ja obožavam lignje. Nema više lepih momaka! Kako je slačak prerodan svaki sekund? Šećer! Hej, pazi kuda... Klove, jesam li ti ispričala za Roja? On je san snova. Ajme, Vitić! Da pogađam, vaši novi momci preko strelice kroz srce. Misliš, moje mili dragi Roj? Jeste li primetili da je pola devojaka u školi poludalo za svojim kompjuterskim momcima? Izvini, Clover. Mislim na svog dečka iz bajke, Cheta. A ja sam mislila na svog divnog Marka. Nemojte mi reći da ste i vas dve otkačile. Šta su vam ti momci uradili? Zaprosili vas? Nisu još. Ali pogledaj. Marko mi je dao prsten za zaljubljene sa pravim cirkonima. A Chet je meni dao jedan sa pravom imitacijom dijamanta. Okej, šta nije u redu sa vama? Ne možete toliko da se zaljubite nakon samo jednog izlaska. Posle igranke ispisujemo se iz škole. Da, moramo da oslobodimo još vremena za naše srodne duše. Šta? Čak su i najpopularniji momci izvisili. Nešto se veoma čudno dešava. Zvaću Jerrya. Ne vidim u čemu je problem, Clover. Naši sateliti nisu otkrili ni jedan hipnotički patogeni agens na Beverly Hillsu ni u okolini. Ali događa se nešto krajnje alarmantno. Trenutno nema ni jedne globalne krize. Trebalo bi da uživaš u odmoru. Možda i tebi treba malo da izađeš s nekim. Ja sam na pauzi. Ako Jerry neće da mi da podršku, obavit ću ovaj zadatak sama. A sada, oprema. Dobro, stare sprave. Rentgenska kontaktna sočiva u akvamarin boji. Uređaj za prisluškivanje u obliku šnale i žvaka za praćenje mete. Au! Eliptični kovitlaci boja me podsjećaju na vrtloge tvojih očiju.
Oh, Marko, od tvog intelekta mi se vrti u glavi. Ne znam šta je otrcanije, njihovo ljigavo šaputanje ili ova žvaka. Avaj, ljubavi moja, primoran sam da te napustim. Vidimo se na igranci u petak, dragi Marko. Naš rastanak je tako bolan. Kakva bizarnost! Sada moj senzor za žvaku prati ovog tipa. Ne mogu da verujem! Taj dvoličnjak vara Alex i Sam! Moram da bežim, mala. Vidiš, obećao sam mlađoj sestri da ću je malo trenirati za umetničko plivanje. Shvatam potpuno. Vidimo se sutra uveče na igranci za dan zaljubljenih. Ovo već izmiče kontroli. Ovaj tip pravi budale od svih devojaka u školi. Fabiere, ovaj peeling stopala je très bon. Nije toliko très bon kao tvoj glas, mon petit crêpe le sucré. Sakra bljak. Mandy, mon chéri, dozvoli mi da ti poklonim ovaj mali znak moje ljubavi. Molim te. Dozvolit ću ti. Ui. Blistavi polet? Ako ovaj ljigavi Kazanova misli da može da vara Sam i Alex, grdno se vara. Juvelirnica Blistavi polet. Znači ovdje kupuje nakit. Dobro jutro. Dobrodošli u Blistavi polet. Ja sam Eugene, izvolite. Gledam vaše divno prstenje. Imate prelepe dijamante. Šta je ovo, dragi moj? Mislim da je neko to slučajno ostavio ovde. Ideš li u srednju školu na Beverly Hillsu? Ne, idem na institut za nadarene tinejdžere. Eugene! Da, mama? Jesi li prodao nešto toj devojci? Ne, nisam još. Kupi nešto ili izlazi napolje! Da, gospođo! Hoćeš li sa mnom na jedan ples? Ili možda sastanak sa mnom? Hoćeš da se udaš za mene? Odbijte! Dobro, ovo već izmiče kontroli. Moram to da zaustavim pre nego... Da nismo malo nepristojni, bolje da nađem Sam i Alex. Marku će se ovo mnogo dopasti. Roze glazura je Četu omiljena. Moram da porazgovaram sa vama dvema. Nemoj sad, Clover. Moramo da se spremimo za igranku. Moram da sredim kosu. Marko voli kad je veže. A ja moram kod manikira. Čet voli lak za nokte, morska pena. Zemlja zove devojke zombije. Ovo je krizna situacija, nešto nije u redu s vašim glupim srodnim dušama. Ti si samo ljubomorna, Clover. Da, imala si šansu da nađeš pravu sreću i odbacila si je zbog glupe pauze u izlaženju. Mogla si da nađeš divnog momka. Ali vi ne shvatate.
Hajdemo, Alex. Nemoj da nas Marko i Chet čekaju. Onda ovo znači rat. Hoćemo devojke! Hoćemo devojke! Hoćemo devojke! Hoćemo devojke! Hoćemo devojke! Ne mogu da verujem da Marka još nema. Nadam se da mu se ništa loše nije dogodilo. Ni na Cheta ne liči da kasni. Pogledaj ih sve. Sve čekaju mene. Razmisli ponovo, drugar. Da li bi mi možda rekao zašto ovo radiš? Jednostavno je. Iz osvete. Prošle godine mi je ljubav mog života slomila srce kad me je ostavila na dan zaljubljenih. Pa si malo ogorčen? Sada, uz pomoć ove spravice i informacija koje dobijam iz automata, mogu da se transformišem u idealnog momka svake devojke. Sve se ludo zaljube u mene. I sad ću se osvetiti svim ženama tako što ću ih otkačiti na dan zaljubljenih. Samo preko mene mrtve. Trebalo i ti da upotrebiš automat. Bio bih tvoj najslađi san. Umesto tvoje najgore noćne more. Aj, Pitić neće doći. Nemoj, mili dragi Roj. Vaši glupi momci možda neće doći, ali sam sigurna da će moj Fabijer samo malo pomodački zakasniti. Ovdje nešto nije u redu. Zašto svi momci kasne? Ne možeš da mi odoliš. Nijedna žena ne može da mi odoli. Završit ćeš kao suši. Moje dame, dozvolite da vam predstavim Marka i Cheta i Fabijera i Pitića i dragog milog Roja i Volija i Jasona i na kraju, na samom kraju, Eugena Poleta. Ne mogu da verujem da smo delili večnu sponu poetskog, umetničkog i intelektualnog prosvetljenja. Ja ne mogu da verujem da smo trenirali zajedno. Ja ne mogu da verujem da sam ti dopustila da mi radiš špiling stopala. Recite mu glavu! Evo ti izobrazit jedan. Izrecite mu kreditne kartice! Imam nešto bolje od toga. Šta? Šta ćete da uradite? Da me bacite u zatvor? Samo sanjaj.
veća sramota nego da nemaš momka za dan zaljubljenih. Biti toliko slep da ne vidiš sve divne momke oko sebe. Hajde, devojke, šta kažete na to da započnemo ovu žurku? Mnogo nam je žao, Clover. Da, nismo smjeli da dopustimo da se momci ispriča našem prijateljstvu. Možeš li da nam oprostiš? Naravno da mogu. Verujte mi, znam kako izgleda kad privremeno poludiš zbog nekog momka. Zdravo, Clover, šta tu radiš? Devojke, pronašla sam pravi poziv za sebe. Od sad me možete zvati fantastična Clover, profesionalni provodađe. Uostalom, povlastice su sjajne. Kakve povlastice? Trenutak, molim, imam klijenta. Izgleda da ovo znači da je pauza zvanično gotova.